Jao, ljudi, ništa mi nije jasno. Ovo je sigurno Betina minđuša. Kupili smo je pre par dana, ali posle toga nije dolazila kod mene. A šta ako je dolazila, a kad mene nije bilo? Kod Dime, na primjer. I šta ako je Cherry u pravu i Dima me vara sa Beti? Amelija, što si se ukopala tu? Djevojke ne čekaju tamo. Kako nam nije godišnjica. Da, evo idem. Jao, šta da radim? Možda da proverim Dimin telefon? To ću i uraditi. Sigurno su tamo ostali neki dokazi. O, Amelija, gde si nestala? Pridruži nam se. Gledamo baš neke hit fore. Da, odmah. Dima, daj mi svoj telefon. Treba nešto da ukucam, a moj se ispraznio. Punjač je gore. Evo, drži. Hvala. Dobro, sada ću da pronađem Beti. Čisto, sumnjivo. Samo priča o domaćem i mimovi. Zar sam stvarno pogrešila? Možda da proverim i galeriju. A šta je sada ovo? Ovo sigurno nije Beti. Da li je to Cherry? Kosa liči na njenu i duks isto. Ništa mi više nije jasno. Hajde da proverim chat. Uskoro će shvatiti. Moramo da ubrzamo, inače nećemo stići. Kako to misliš? Ko ćeš to shvatiti? Zašto da ubrzamo? Baš ništa ne razumem. Amelija, da li si zaspala tamo? Da, mama. Dobro, uradit ću. Evo idem, samo minut. Halo, da, nije tebi upućeno. Hajde, već sečemo tortu. Ljudi, ja stvarno ništa ne razumem. Betty gubi minđušu u mojoj kući, a Cherry se dopisuje sa Dimom meni iza leđa. Dobro, morat ću da razjasnim šta se ovdje dešava.